Pozdrav ljudi, prvi klip na mom kanalu. Danas ćemo snimati dosta klip kako da napadnemo. Kako je jedna od boljih taktika za napad. Čekajte, da mi stigne proklata vojska. Što da ne dam 5 gemova. Naravno pogledajte kanale MARK odvojeno EZZ. Naravno, pogledajte taj kanal. Ovo je profesionalna taktika za napad. 18 giga jedna, wall breaker, 4 arčerke, 4 wizarda i 27 arčerke. To sam greškom napravio tu taktiku, ali nekako mi se svidjela. Pozdrav za Aleksu 007. I za Marka koji snima na kanalu Marquez. Ovo sva imena u mom klanu. Ovo je taj Marko koji je na tom kanalu. Ima nas 13, ja sam naravno lider. Sad idemo u napad sa ovom taktikom koju sam se zaznao. Moramo da nađemo nekog za dobar napad, za dobar loot. Ovo je težko za nas. Loš je loot. Ne mogu ovog. Da li da napadnemo ovog? Ajdemo oko. Jeste loš loot, ali dobro. Da vam pokažemo prvo kako napadnete s ovom taktikom. Ko je tanko 6 možda jedino napadne s ovom taktikom. Loše sam postupio. Nisam trebao da ga bacim. Da vidimo kakva je situacija ovdje sa giantima. Loše. Pocrkavao si. Moramo najviše da dobimo giante. Ne, neću baciti da trošim za džabe. Ima ih dosta. Ajde malo da se dopune ovdje. Ne znam da li ćemo tačno da uzmemo 3 zvezde, ali valjda hoćemo. Arčerke mi nisu ni pocrkale. Kako sam mislio da hoće, nisu. Loš je, nije mu neka baza. Naravno pokazat ću vam moju bazu. Ali tamo ko 6 možemo da napravimo. Naravno pokazat ću vam posle taktiku da biste zapamtili. Nije kraj. Evo je baza. Ovo je ta baza. Znači 27 arčerki, 18 gianta, 1 wall breakeri, 4 wizarda i 2 heal spella. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Pratite me ponovo. Ćao.